I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu, sa vama je Coa, to jest Balkan Grounder i ovo je zvanično prvi video gdje počinjemo serijal PUBG izazovi. Naravno ja sam sebi izabrao odmah neki izazov koji meni onako najviše paše za prvi. Dosta vas je svejedno tražilo taj izazov, ali za sljedeći put obavezno, znači u komentare pišite vaše izazove da bi mogao da dam neki, recimo, kredit za one koji su predložili taj izazov, ukoliko uspem naravno da ga ispunim. Ovaj prvi izazov jeste ni manje ni više nego high kill game. Šta smatramo pod high kill gameom? Smatramo, ajde da kažemo, 15 plus kill game. I uspješno sam ga uradio, znači snimio sam game sa preko 15 kilova win. Znači, da naglasimo, mora biti win, znači high kill game win. I naravno, vaše izazove ostavite dole u komentarima pa ćemo izabrati neki zanimljiv izazov i probati da ga uradimo. Nemojte bude nešto random, jer onaj ko bude predložio jedan od najboljih izazova dobija pozdrav i reklamu u narednom PUBG klip izazov. Pošto je high kill game izazov i pošto je 15 plus high kill game podrazumevano, već znate da imam preko 15 kilova i da je pobjeda. Stoga neću puno pričati, za podršku novom serijalu na kanalu probat ćemo da stignemo do 3000 lajkova pre drugog dela. Važna stvar jeste da me followujete pre svega na Instagramu pre nego što krenete dalje u video. Na Instagramu na 10.000 followera dajem PUBG key giveaway. Zato followujte i obavezno ostanite aktivni i na Instagramu jer će tamo biti dosta giveawaya. Također najavljujem svaki klip i svaki stream na Instastoryu. Uživajte dalje u klipu i ne zaboravite da bacite like i subscribe ukoliko ste novi ako vam se svidi video. Će onda beži dok neko drugi ga ne ubije. Ti fulo, brate moj.
Nice, 7 kilova na ovore pnoja. Not bad, not bad. Moram preko. Ko stvoreno? Dobro, dobio sam zonu, ali je zajebano jer ne mogu jebeno, znači, vozilo da nađem, a bitno mi je vozilo ako hoću killove, čovječe. Ne znam je li to on. Nije mogu tako brzo. Nije pokupljen. Priča, znači nigde. Nigde nikog nema i onda odjednom pokurac ljudi dođe. Čim pucaš i odakle mamicu ti jebe. Vidi ga, vidi. Kemperčino jedna glupava. Samo ti buši gume.
pošto sad tako siguran da nemam snajper. Što onda više ne pikaš? Ajde, pokaži sad silu. Kemperčinu jedna raspava. Ne znam da li ima nekoga, ali ako je 762 tamo... Pemliti. Jesi dobio glavu? Ajde, pucaj. On zna moje vreme repetiranja, možeš zamisli to. Ti zna moje vreme repetiranja i on kempa u kući. E bože. Izađi iz kuće, konjusino jedna. Koji je ovo noob? Kako sad ovo nije hit? Please, neko da mi objasni. On nosi DP i level 3 kacigu. Kaj bi stojao ovako da, i da je imao level i ne znam, da je imao level 3 kaciju nikad ne bi ovako stao. On ne izlazi iz jebene kuće, znači, užas. E pa sad ćeš izaći. Sad ću pustiti ovoga sad da pojam samo da bi tebi jebo mater. Ili ću obojici. On je još u kući, brat. Pa nemoj se zajebavati. On je još u kući kempa. Zona je krenula. Bože ti njemu pomozi. On je još u kući. Ja ne mogu da vjerujem.
on je još u kući. Bože, bože, bože. Koliko ova groza zna biti loša. Sveta što nije moglo, 17 kilo opet, ali nema veze, 16 kill win, lagano, groza. Kar, ja ne mogu samo jednu stvar da verujem, ljudi, znači, jeste vidjeli koliko je onaj lik bio u kući, znači, to su ti, to je pravi kemper. Znači, svi koji kempuju mogu definitivno da se ugledaju na njega. Čovjek nije izašao tri zone, ni četvrta zona kad je prešla koja je jela čita prst da sam jedva preživio, čovjek nije izašao. Znači on je izabrao da bude u kući i da umre u toj kući pa makar nikoga ne ubio i ne znam. Znači stvarno svaka mu čast, sjebom je dve veste bio. 16 kilo vina nije loše, ako vam se svidio video obavezno bacite like i subscribeujte se da dođemo što pre do 50.000 subscribera. Na 50.000 subscribera imamo šansu da apliciramo za custom server i tad ćemo moći da pravimo servere za nas i da se sprdamo i da bude ekstra.